Udruženje građana Borci za Bor nastavlja vrlo uspešno svoju humanitarnu misiju i u 2021. godini. Sa nama je Dalibor Jović i razgovaramo o poslednjim realizovanim akcijama. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ni danas nisi ništa manje umoran nego prošli put kad smo se videli. Baš tako. Nažalost, zbog toga što si umoran, ali opet na sreću jer znači da ima puno posla, da ima puno humanih ljudi i da vi dalje realizujete uspešno akcije. Korona je sprečila mnoge da realizuju planirane aktivnosti, vas ne sprečava, vi i dalje istrajete. Za sada radimo uspešno. Poslednja akcija koja je uspešno završena je ono o kojoj ćemo prvenstveno danas govoriti. To je ponovo, kao i prošle godine, tako i sada donacija Manastira Sveta Petka, tačnije dom Manastira Sveta Petka. Pa baš tako, upravo juče smo završili humanitarnu akciju za dom Manastira Sveta Petka. Tu se nalaze, da kažem, teško obolele osobe. To je ženski dom, da kažem. Uglavnom su tu ostavljene osobe od samog rođenja, da kažemo. Sad je vlada donela odluku da pre 18. godine ne može da dom da pristoji, znači, decu, što njima jako smeta. Išli su baš preključu u ministarstvu da traže ponovo da im se deca dovode tu koje su ostavljene od rođenja da bi se lakše uklopila u celu tu sredinu. Da. Međutim, do sada je bilo drugačije, tako do sada su već po rođenju deca odmah mogli roditelji koji žele. Da, ranije je bilo po rođenju teško bolo, a deca, roditelji koji nisu želeli da čuvaju, ostavljali su u tom domu. Sada tu ima zaista puno štićenika, tu ima blizu 90. 90 štićenika ima, menja se cifra, ali od prošle godine, od 88, ove godine je bilo malo više, pa oni tu žive, tu bukvalno i umru, tu su malo te neodrođenja do svoje smrti, tako da se cifra stalno menja. Ono što je otežavajuća okolnost takođe, osim što njih ima puno, jeste da je sestara u manastiru malo u odnosu na broj štićenika. Pa jeste, imate 10 sestara koje obslužuju, da kažem, i manastir i dom. Veliki je baš posao, zamislite, kad morate da pripremite 90 doručka, 90 užine, 90 ručka, 90 užine, 90 večera, znači to sve treba da se pripremi, treba da im se opere, da se opegla, da se sredi, da se oriba, ogroman dom je baš dosta veliki. Tako da su ljudi primorani da dovode žene iz sela Izvor koje rade tu, da kažem, honorarno, plaćaju im dnevnicu, jer one sestre su uglavnom preko 65 godine, imamo sigurno jedno šest sestara, ove četiri su, da kažemo, relativno mlađe. I sada, osim sredstava koje su im neophodna za hranu i za odeću, za higijenu, one osnovne potrebe, njima trebaju bukvalno sredstva i da bi finansirali sami tu ispomoć, tako? Pa oni su par puta zapadali, da kažemo, jednu veliku krizu. Eto, Bogu hvala, dobri ljudi su se javili uvek na vreme da pomognu. Evo, ovog puta smo i mi juče donirali, da kažem, naša donacija je bila vrednosti 1.253.000 dinara, što u hrani, što u novcu koji smo ostavili njima na korišćenje. Ja znam njihove troškove tipa, oni samo mesečno za pampers pelene potroše od 200 do 240.000 dinara samo za pampers pelene. Oni imaju, znači, refundiranje nekog novca od Centra za socijalne službe, to jest, ali to je nedovoljno za sve ostale potrebštine, da sve šta spada tu u tim potrebama. Ima dosta toga, znači, nabavka ogreva, plaćanje tih dodatnih usluga, ljudi koji dolazi iz sela da im pomažu, da cepaju drva. To su i lekovi, jer to su sve štićenici koji zahtevaju i lečenje, baš tako, samim tim što su iz tog razloga tu. Dakle, vi ste drugi put već, a tako da se podsjetimo, i prošle godine je bila jedna donacija slična. Prošle godine smo odneli, da kažem, isto je bila lepa odaziv ljudi, lepa akcija. Odneli smo oko 150.000 dinara, mislim da smo im na ruke ostavili, plus pun kombi hrane. Ove godine smo terali robu vrednosti 1.000.000 dinara, 1.000.000 i nešto dinara, i 221.000 dinara smo im ostavili na ruke da imaju na korišćenje. Znači, oni najbolje znaju gde će taj novac da utroše. Vi ste relativno brzo i prikupili ponovo sredstva, a to je opet veća suma, da kažem. Pa, jeste. Za nekih mesec dana otprilike smo prikupili ta sredstva, možda i malo manje.
Ja sam bio planirao da akcija traje do kraja meseca, međutim, iskrsla je još jedna jako bitna akcija za jedno naše dete. Morao sam malo da skratim vremena, da, pošto je i za ovo dete jako hitno, da bi uspjeli sve to da uklopimo nekako. Da. Kada si već pomenuo, mada to sam mislila na kraju, ali ćemo svejedno ponoviti još jednom kao apel i poziv, da nešto više kažemo i o Sari. Pa radi se o trogodišnjem detetu Sara Nikolić. Evo, ona boluje tuberozna skleroza mozga. Ja bih pozvao sve dobre ljude koji nisu u mogućnosti da novčano ovako uplate, mogu preko SMS-a da ukucaju na 3030 948 broj. 200 dinara je poruka. Naše malo nekom znači baš puno. Deo sredstava je prikupljen, ali fali još. Do koliko je? 256.000? Pa 30 miliona dinara. Mi smo do sada sakupili nekih, ja sam zajedno sa organizacijom Budi Human, Aleksandar Šapić, već smo imali jednu uspešnu saradnju. Napravili smo dogovor da i naši ljudi odavde preko meni koji uplaćuju, ja ih direktno usmeravam na njihovu humanitarnu organizaciju ili preko mog računa prebacujem novac njima. Do sada smo sakupili 4.878.000 dinara, potrebno je 30 miliona, znači još nekih 25 miliona nam je ostalo da prikupimo. Da, znamo da bi to trebalo što pre da bude, ali da. Kada je neki krajnji rok, jer dete treba kada sakupimo novac, nažalost. Takvi su uslovi, da. To je operacija koja bi trebalo da se izvrši u Americi. Jako zahtevna, skupa operacija. Sarajevo pre par dana ima i klip kod mene na Facebook profilu gde njen otac priča doživjela, da kažem, ona je dete, ima i epinapade. Pre nekih 5-6 dana bila je baš životno ugrožena, jedva su je povratili u bolnici. Dakle, što pre? Tako da je situacija baš jako kritična. Da napomenemo da sve ovo o čemu sada pričamo i ono o čemu smo pričali prošli put, sve što se dešava a u vezi sa udruženjem građana, sa prikupljenjem novca ili bilo kojih drugih sredstava, svi naši borani mogu da vide na tvom Facebook profilu. Baš tako, da. Svaka donacija, svaka uplata, sve priznanica, vidite, sve je tamo, sve se vidi. Eto, svaki čisto radi račun, sigurnosti, to uvek ponavljamo, jer baš tako. Ljudi sumnjaju. Ima dosta i prevara. Naravno, a da ne bi sumnjali, mada već su se uverili dosta puta do sada. Dosta ja se nadam da naša dela govore više od bilo kakvih reći. Nema šta, znači, dovoljno je da se vratimo za nekih godinu dana nazad, šta smo sve uradili, koliko smo pomogli ljudima. Nismo tu da se hvalimo, ali to je čisto neki pokazatelj naše ozbiljnosti u radu. Da. Osim ove dve veće akcije o kojima smo sada pričali, tu je bila još jedna donacija, tako u osnovnoj školi Sveti Sava, da pomenemo i to. Pa jeste, dobio sam poziv da deci osnovne škole Sveti Sava u jednom odelenju imaju jako staru tablu. Malo je bila nezgodna za pisanje, bila je puna nekih tačkica, kao svemir je izgledala. I eto, odlučili smo se da njima doniramo isto jednu školsku tablu. Deca su se oduševila, baš je bio lepo poklon, lepo smo primljeni, sve je proteklo kako treba baš. Da. I to je, osim što će im značiti tabla, u tom uzrastu vrlo značajno za decu da vide takve primere oko sebe, kako bi i sami ugledali na vas. Dobro, oni su se već organizovali, sami prikupljaju čep za hendikep, tako baš, svako je ono. Uče se humanosti od malena. I onda to pređe posle u naviku i onda svi budu negdje dobri ljudi, što je iza svega ovoga. Pa malo smo zaboravili o nekim vrednostima, ali eto, nadam se da ljudi polako se vraćaju u neki kolos. Da, silom prilika, ali negde se vraćamo, reklo bi se. Još jedna stvar koju ćemo pomenuti jeste i donacije, odnosno sredstva koje je izdvojio sindikat rudare, tako, RTB-a deo Bor? Dragan Aleksić Gara je predsednik tog sindikata. Čovjek je već po drugi put, on je uplaćivao i za Sinišu Vladimirovića kad smo radili akciju za Stefana. Ovog puta isto uplatio, znači oni su bili, da kažem, sponzori te školske table. Od njihove uplate ostao je još jedan deo novca koji ćemo u dogovoru sa Draganom, znači, da vidimo gdje ćemo da preusmerimo
Da. Taj ostali deo novca, pošto sam je odmah izvestio koliko košta tavla, koliko je ostalo, tako da čist račun duga ljubav, ljudi imaju poverenje u nas. Ovo je druga njihova donacija, isto i prva donacija je bila 20.000 dinara kao i ova. Tako da zahvaljujem se njima. Da, veliko hvala i njima, veliko hvala svim ljudima kogod i na koji god način da je doprineo da se ove dosadašnje akcije realizuju i da evo još jednom na kraju pozovemo sve da pošalju ili SMS poruku za Saru ili da doniraju koliko god mogu, jer negde nekad kažemo pa ja ne znam, mogu 500 dinara, ne mogu više od toga, ali i to je dovoljno. Dobro, jer 500 dinara, po 500, 200 30, po 200. 30, 30, 9, 4, 8 broj. 200 dinara je poruka. Znači svako bar po jednu poruku može da pusti, da pošalje. To je manje od paklice cigarete, da kažemo, kad bi vršili neko poređenje. Hvala ti puno što si došao da nas podsjetiš na to kako treba da izgleda kada je čovjek human i na to da na naša pomoć je uvek dobro došla nekome. Nikad se ne zna kada će nama zatrebati. Da, svako. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala i vama.